definitivno onaj ko ode na olimpijske igre, on mora da shvati da ne postoji ništa sem objekta IBC-a i mesta gde spavaš. Tako da, konkretno u mom slučaju, ja se tako tempiram da znam da ću spavati 4 do 5 sati, da ću jesti 1 sat i da ću 18 sati raditi. A da ću komentarisati uvek među 6 ili 8 sati. Nema. A da će tih pauza među sat, 20 prenosa biti priprema za to takmičenje ili usavršavanje pripremljenog materijala, dovođenje do nekih novih informacija koje su relevantne za taj događaj. Tako da definitivno tempiran sam tako. I to znam. 17 dana, od kad dođete, znači, 16 dana kad dođete, kad krene otvaranje, petak se odmah kreće subota, znači 16 dana, bukvalno to je tako. Puj, čovječ. Tako da...